Ja sam se vratio, da vam kažem. Ja u životu nisam lagao nikoga. Moj procenat, prosek, kad je u pitanju pošten odnos, je čist. Ja sam sad pitao Sašu Jovanovića, načelnika gradske uprave, koji mi je doslovce rekao da ja imam pravo da uzem osnovne podatke. Evo to da znate, dajem častu reč. Kad se vrati predsednica odbora, onda... Sad ću ja pozovem Sašu ponovo i da vam dam. Ja u životu nikada nikoga nisam lagao. Pozovite Sašu Jovanovića, načelnika gradske uprave. Hoćete zovete? Ne, ne, hvala.